Poštovani gledalci, dobroveče iz studija u Požegi. Prema rečima akademika Matije Bećkovića i poznatih književnih kritičara, našeg večerašnjeg gosta očekuje uspješna književna karijera. Gost emisije Pod pravim uglom večeras je mladi lučanski pisac Milan Ružić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Umjesto da pišete ljubavnu poeziju, što je svojstveno mladom piscu, vi ste književnu karijeru započeli prozom. Znate kako, ja radim jedan vrlo šizofren posao, kako je to rekao Duško Kovačević, to je da sve pišem prvo u stihu, pa onda vraćam u prozu sa sve stilskim ispravkama. Dakle, nije puko vraćanje samo u prozu. To je dupli posao, ali se događa da onda tekst ima metriku i ima ritam i to fantastično bude za čitanje i na književnim večerima ovim koji se tiču proze i na poetskim večerima. E sad, to vidim da odgovara mnogim ljudima i kad čitaju, kažu da ne može lako, navodno, ne može lako da se ispusti knjiga, da se završi ovako, onako. Tako da verujem da je krivac za to upravo poezija. Ja više razmišljam na taj poetski način, ali ovo je neka nenamerno forma koja je izabrana i vrlo je zgodna za sve moguće prilike. Tako da, ne znam, eto, i bitno je naravno biti drugačiji od ostalih, a nisam sretao nekoga ko na taj način radi ovu književnost. Prosto dogodilo se da moji afiniteti i ono što je recimo traženo i aktualno da se poklapaju i eto da taj neki novi žanr negde izađe i pojavi se u ovom nekom obliku kako ja pišem. To je se pojavilo u prvoj knjizi, nekad, neko, negde. Tako je, Štampar Makar je to. Da, Izači kuće. Knjiga se sastoji od 88 kratkih priča. Ipak da krenemo od naslova knjige. Pa naslov knjige je bio, to je naslov jedne priče koja se zove Nije od koga nekad, neko, negde. Pa je to otprilike negde ono što sam ja mislio od sebi, nije od koga postati neko, da je to nekakav cilj u životu sad, na bilo koji način, kroz umetnost je to, hajde da kažemo, najlepši mogući put. Tako da je to bila neka zamisao i mnogi su mislili da je u pitanju ta neka, eto, samo zbog igre reči, ne, više to upućivanje na taj rad koji čovjek treba da uloži u nešto da bi na kraju došao do neke granice. I svaki dan to neko novo pomeranje granice u bilo kom smislu, to mi je nekako prirodno i bez toga čini mi se nema napretka ako se ne radi, ako se ne čita, bar u ovom poslu. Otkud 88 i kakvih to kratkih priča? To nije nikako tajna. 88 priča nije bilo namerno, iako sam je 88. godište. To se dogodilo da kad sam pisao najavu za Matiju Bećkovića u Lučanima kada je gostovao, pitao me da li nešto pišem, odgovor je naravno bio ne. Da li imaš interese u književnosti? Naravno, kao i svi, čitanje. U velikim količinama su te knjige prolazile kroz moje ruke i onda mi je rekao, samo napiši ti 100 strana. I na kraju ispalo da je to, u stvari to, 100 strana, ispalo je otprilike 88 priča, ja nisam znao šta ću da pišem. Rekao, napiši nešto pa mi prosledi. Znači, rukopis knjige ste prosledili, tako je, nema još nego Mati Bećkoviću. A kakav je odgovor usledio od njega? Pa on je usledio odgovor da ja to moram da štampam. E sad, pošto nisam bio iz te priče, nisam znao kako da štampam, gde da štampam, šta da radim, on je rekao, proslediti to najžešćem, po njegovim rečima, književnom kritičaru koga znaš. Ja se setim Želi Draganičevića, čiji sam rad pratio, on je i dobar pesnik takođe. I onda sam poslao, on je igrom slučaja radio u toj izdavačkoj kući, radi dalje, Štampar Makar je glavni urednik. Poslao sam njemu i on je meni odgovorio mailom da to mora da se štampa. I tako je došlo, u stvari, taj rukopis je na kraju postao ta prva knjiga. Izdavačka kuća Štampar Makar je ne objavljuje često savremenu srpsku prozu? Pa ne objavljuje, oni su bili usko specijalizovani u to vreme, dakle to govorimo o 2014. Oni su tada radili sabrana dela, objavili su možda tri tako te neke zasebne knjige savremene srpske proze, četiri knjige poezije, dakle govorimo ono što je van sabranih dela. Objavili su knjigu Emira Kusturice Smrti je provjerena glasina, to novo izdanje, i moju knjigu. To je bilo od tih zasebnih knjiga, tako da veliko je društvo u pitanju bilo. To su bili te knjige zasebne koje su oni objavili van tih sabranih dela, su bila znači Emirova, Gojka Đoga, Rajka Petrova Noga, Matina i moja. Što je opet, možda to nikome ne znači ništa, ali meni ipak znači kada neko... Mladi pisac u takvom društvu. Naravno. Ako ništa, bar na njihovom sajtu kad se gledaju knjige, to van ovih sabranih dela, tu stoji ime uz takve velikane. Da, i Mitropolitan Filohija, da ne zaboravim, i njegova knjiga je bila tako. Nedugo posle prve knjige objavili ste i drugu, Naše su samo reči. Knjiga isto ima preko 70, je li tako? Priča u nekih 6 ciklusa podeljena. Što je tu? Izrazili ste svoj stav o današnjem društvu, književnosti, filozofiji?
Pa dobro, znate kako, ja ne mogu i dalje da definišem šta je tačno ta priča koju ja pišem. Znam da je taj posljednji ciklus, on je, to su klasične pripovjetke. Dakle, tu nema odstupanja, to se odmah vidi šta je u pitanju. Ali ovo prethodno, inače ta moja proza, poezija, sad posađao sam i kritičare tu, je više nekako nekakva ispovedna proza. Dakle, ne, nešto nekome se ja ispovedam, ali više nisam siguran ni sam kome, možda i sebi, možda i gospodu ili ko zna kome, ali uglavnom to je nešto, ta nekakva moja razmišljanja. Gledam da one običavam te stvari koje vidim svakoga dana, koje čujem, ali na nivou percepcije. Dakle, tu nema niti nekakve posebne, nije neka vrhunska leksika u smislu onom da su to reči ne znam kog nivoa koje ne mogu ljudi razumjeti. To je običan konvencionalan jezik koji razumeju svi ljudi i mislim da je mnogo bitnija poruka od svega toga. I naravno, postoji priče koje su o samim rečima, pošto sam lingvista po struci, pa volim da si igram tako rečima, slovima i tome slično. Tako da je to tematski vrlo teško odrediti. Žanrovski, eto, to sam već rekao, to je nekakva proza definitivno. Kratka je sad, ali će se to izroditi u narednom periodu u poeziju ili će iz toga izaći nekakav roman, to i dalje ne znam. Imam tri pesme sam ostavio u onako kako su napisane, dakle nisam vraćao to posle u prozu i to je ispalo dosta dobro. Tako da pitanje, pošto je poezija kod nas u vrlo lošem položaju, ona živi dalje samo na tim književnim večerima u portama manastira, crkava, to je eto gde zovu nas da čitamo, tim manjim kulturnim centrima. Primjer, u kući Đure Jakšića je često se priređuju čitanja poezije u Skadarliji, ali sad, što se tiče izdavačke kuće, i oni čak izbjegavaju da objavljuju poeziju, ili ako je objavljuju u malim tiražima, oko 300 ili 500, pošto vrlo je teško to, sad to je naravno njima vrlo bitno, vrlo je teško to prodati, ali mislim da je lakše plasirati poeziju, da bez poezije uopšte nema i književnosti, jer je ona stvarno nešto što je najvrednije. I ne može svako da bude pesnik. Zato ja sebi izbjegavam da nazivam pesnikom, jer je to ipak više titula. Nego što, u stvari, to je dar nekakav. Mora čovjek imati dar i za pisanje proze, ali pesnici uspevaju u nekoliko rečenica, odnosno u nekoliko stihova na koje su razbili te sve rečenice i još, ako je to u Rimi, to je dodatna majstorija da iskažu sve ono što mi sad pišemo, napišemo celu knjigu o tome. Ali nije jednostavno sada pesnicima da se izbore u srpskoj književnosti? Nikom je jednostavno iz razloga što je naše izdavaštvo malo u problemu. Imate 3-4 ogromne izdavačke kuće koje dobro rade marketing, koji je danas vrlo bitan za sve, ne samo za pisanje. Tako da postoje izdavačke kuće koji će od nekoga napraviti pisce, iako on to nije. E sad, to se jedino može videti aktivnim učestvovanjem, pa bilo u svojstvu publike ili onoga ko čita na večerima tim književnim, praćenjem te književne scene. Dakle, tu ima dosta imena koji su prešli u književnost iz neke druge umetnosti. Evo koliko imamo samo tih voditelja, glumaca, pevača, fudbalera. Mislim, njihove knjige su vrlo popularne i bila bi laž kada bih sad rekao da one nisu najčitanije. Jesu, ali sad ne znam šta se sprema zemlji koja svoju dobru književnost, ono po najboljem tradicijskom kontekstu, zanemaruje, a baštini nekakvu novu koja... Tiraži pevačica da budu visoki. Pa tako, eto, to je nama izgleda sad prioritet. Ali to razumem, jer, na primjer, sad ne poredeći se, ne govorim o sebi, ne možemo mi očekivati da, kako bih rekao, da loši čitaoci čitaju dobre pisce. Nekako nije ni prirodno. Tako da sve ovo što nam se događa i što će nam se događati je rezultat onoga što smo sami uradili, što smo dozvolili. A protiv toga se može boriti čitanjem neke kvalitetnije literature i razmišljanjem na kraju krajeva. To je ono što je najvažnije. Ali mediji veliki u štetu, na ono se očigledno. Knjigu naše su samo reči izdavač i objavio je službeni glasnik. Službeni glasnik, da. To je Vladimir Kecmanović, on je urednik knjige u edici Glasovi. Fantastična knjiga je izašla zaista u toj edici. Ja sam preponosan, jer ipak je u pitanju velika izdavačka kuća i oni su ljudi stvarno izašli susret povodom svega. I te moje slobode u izradi korica i svega što se ticalo knjige, dakle i fizički i onoga što je unutra što sam ja pisao. Tako da zaista preporučujem ako iko može da objavi knjigu za njih, prvu, drugu, nebitno je neko ko počinje, to je velika stvar. Zaista oni urade sve što mogu da jednog pisca istaknu na način koji mogu, iako i oni imaju hiperprodukciju knjige i nije jednostavno svakog autora predstaviti javnosti u najboljem mogućem svetlu i dati mu određen prostor, jer zaista ima velikih imena tu. Muharrem Bazdulj je skoro isto objavio tamo knjigu,
E sad ne možete vi, naravno, da se takmičite s jednim takvim imenom. On je čovjek zaista veliki intelektualac, veliki pisac. Iako ga vidim po medijima, više provlače kao nekakvog analitičara ili nešto slično. Zaista dobar filozof, odličan pisac i vidim, možda ja tu grešim sad, neko će mi ispraviti ili neće, nije ni bitno. On je jedini koji, po mom mišljenju, može da dostigne ono što je bio, govorim u tom smislu posjedovanja broja informacija određenog, može jedini da dostigne Rašu Popova koji je bio apsolutna enciklopedija. Dakle, Muharrem Bazdulj je na odličnom putu, to je definitivno. Je li vaša ideja za da korice knjige naše su samo reči krasi slika Petra Lubarde Guslara? Naravno, Lubarda, ja sam opsednut Lubardom još od srednje škole. Definitivno naš najveći slikar, jedan od najvećih u svetu, opet po mom mišljenju, naravno, uvek su toliko ni kritičari koji se neće složiti, ali mi je to bilo donekle logično, jer naše su samo reči, govorimo sad, dakle, u ovom kapitalističkom društvu i ostalo, zaista sve mogu da nam oduzmu, osim reči. A nekako mi je logično da tu bude guslar na koricama iz razloga što oni imaju te gusle koji, ko se malo razume u muziku, dakle to je jedna struna, maltene je jedan ton na koji se prave varijacije i oni ljudi isto tako imaju samo te svoje reči, to svoje pevanje, tako da se donekle podudara to. Guslar i pisac u principu isto, s tim što on uspeva to vokalno da realizuje, a mi pišemo. Tako da mi je bila čast Lubardinu sliku dobiti na korici, staviti, dobiti odobrenje od muzeja da se stavi ona na korici. Naravno, velika čast imati bilo što, kažem opet, sa bilo kojim od tih velikih imena na bilo koji način. Mnogi ljudi ne razmišljaju tako, ali ja zaista trudim se to da budem u bilo kakvoj vezi sa onim ponajboljim u našoj književnosti ili uopšte umetnosti. Evo, pominjemo Lubardu, koji nas je prilično zadužio, ali nešto se ne sjećam da smo se baš oduživali na pravi način. Pa eto, neka to bude moj pokušaj da mu se odužim. A veliko ime svakako je i naš proslavljeni glumac Petar Božović, koji je govorio vaše stihove na novogodišnjem koncertu Saborne crkve koji je održan u Narodnom pozorištu Beogradu. Da, pa naravno, to je nekako, slagao bih kada bih rekao, kao što pojedini pisci vole da kažu, da pišem samo zbog sebe. Mislim da je to istina, niko od nas ne bi objavljivao knjige, to je valjda jasno, ali te potvrde, naravno uvek ih očekujem sad, važne su potvrde kritičara, važne su potvrde drugih pisaca, važna je potvrda bilo koga ko se razume umetnost, ali nekako najbolja potvrda toga što radimo je potvrda čitalaca, dakle publike koja nekad priđe i kaže svoje mišljenje o knjizi, kakvo god ono bilo. Ja iskreno više volim da čujem pokude nego pohvale iz razloga što posle njih postajemo bolje, naravno. Ako ih usvojimo i ako su realne, ako su opravdane. Međutim, Petar je neko ko je moj veliki prijatelj i koji je eto došao jednog dana, čitao je sve to što sam napisao i onda me pitao imam li neku pesmu. Rekao je nemoj mi vraćati više to, daj mi pesmu, pošto on je stvarno jedan od najvećih poznavalaca poezije u Srbiji, to ne znam koliko su ljudi upućeni, i jedan od najboljih interpretatora isti. Tako da je on rekao, imaš nešto što je ostalo u stihu, i ja sam mu dao tu molitvu Svetom caru Lazaru, koja je njega oduševila i koju on jednog dana, posle godinu i po dana, kad sam ja već mislio da je on to zaboravio, a u stvari je sve vreme razmišljao kako bi on to mogao da radi, šta je najpogodnije, i govorio je baš tad na koncertu Saborne crkve u Narodnom pozorištu. Sad malo je reći jedan takav da govori jednu pesmu nekoga koji još uvek nije uspio da postane neko. Dakle, to je velika pomoć, velika čast i znate šta, posle toga je sve krenulo uzbrdo što se tiče onoga što sam ja pisao. Jer danas znate sami, po društvenim mrežama, po YouTube-u, ako se nešto tu pročuje, to je to. A eto ja, pošto nisam aktivni učesnik društvenih mreža, nemam nikakve profile ni na jednoj od njih, ovo je dobro došlo. Petar je čovjek koga naravno prate svi, gledaju šta on radi, tako da je to na kraju ispalo i više nego dobro za moju karijeru, ali meni je više to, ponosan sam u tom smislu što zaista verujem da niko bolje njega to ne bi uspio da uradi i što je sam izabrao, eto da to govori. To je možda još veća čast. Nisam ga prisilio. Sećamo se mi tebe, Lazare, sećamo se i Ravanice, molimo ti se i vičemo prema nebesima još jače. Stavljamo te na zastave i grbove, idemo ti u Kruševac i gledamo ruševine grada. Sećamo se kosovskih junaka. Mirišemo božure bez mirisa.
Mada i puštamo da te drugi ponižavaju i razvlače, kidaju ti krstove sa crkava, preoravaju puteve, pljuju po zemlji, arlauču, love one koji su tu od pre ko zna koliko vekova. I što je najbolnije, kneže, viteže, care presvetli i gospodaru naš zemaljski i nebeski čuvaru, obezglavljeni će uz zemlju tisnuti, ali ne okaljani. Reke i dalje teku, sastajući se i rastajući na istim onim mestima. Vetrovi duvaju po livadama i planinama koji ti pamtiš. Sunce greje ljude koji od tebe potekoše. Đavo ne daje mira ni nama, kao što nije ni onda vama. Crkve i dalje stoje iz zvona, izbijaju kao i tad. Ratovi se i dalje vode, pa vrište ljudi u nevolji. Iskiče deca u radosti. Svetle i danas glave živih i mrtvih. I dalje srebro i zlato ima cenu, opet se kuje novac. Ali nema plemenitosti, hrabrosti, duhovnosti, mudrosti, duha, pameti. A polako nestaje iz Srbije Lazare. Boga pitaj, Lazare. Pitaj ga i zamoli da rodu tvome oprosti što mu porod tvoj ne oprašta, što te od nas uzeo. Na promociji knjige u Lučanima posjetioci su mogli u prepunom Domu kulture u Lučanima da u video snimku i pogledaju i da čuju ove stihove. Pa naravno. Kako izgleda promocija u svom mjestu? Pa uvek bude problematično iz razloga što mnogo ljudi nije ni znalo da se ja bavim pisanjem. Uopšte čak mnogi u mojoj porodici nisu znali, pošto ja prvi nisam znao da ću da pišem. Pa i dan danas nemam neku potrebu da to sad govorim svima, prosto ko čuje, čuće i ko traži, naći će. To je u stvari najvažnije. A ono što se dogodilo u Lučanima, to je da je bilo puno, naravno da me obradovalo, jer da dođu ljudi iz vašeg mesta koji vas podržavaju, to je u Srbiji retko. To smo pričali malo čas. Retko je i vrlo mi je drago što su to sve rodbina, prijatelji i što u stvari od tih ljudi, to je vrlo bitno, ljudi zanemaruju to moć tih lokala, da tako kažemo, jer ako neko u svom mestu nešto uspe da uradi, pa šta je lepše nego iz tog mesta da se proširi reč o tome posle. Kao, na primjer, što se događa sad, mnogi pisci pokušavaju da objave knjigu prvo u inostranstvu ili da pišu nešto što je prijemčivije američkom tržištu. Ne mogu da shvate da u stvari put u književnosti je vrlo jasan. Vi morate prvo da postanete određeno ime u Srbiji, da biste zatim, ovo govorim šta je uobičajeno, prešli na nemačko tržište, a odatle posle u svet. E sad, ako je to nešto povezano sa, u bilo kom smislu, sa patriotizmom, pravoslavljem, negde je logičan put Rusija prvo. Dakle, to se događa. Meni je jedan od tih tekstova preveden u Rusiji, odnosno od tih priča, i to je bila stvarno velika čast. I očekivao sam iskreno, pošto je na Iskri gde pišem kolumne, tu priču sam objavio u svojstvu kolumne, jer je tada bilo aktuelno nešto vezano za ono što se događa u priči, i Rusi su to preveli, i to je tamo isto bilo odlično propraćeno, pošto vidim da oni sad, postoji jedan, zaboravio sam ime, oprostit će gledalci,
što ne mogu više od tih knjiga više da se snađem, šta sam gde pročitao. Ja imam vodoinstalater u Rusiji u svojim 50-im, 60-im godinama, je počeo piše te poučne pravoslavne priče od 5-6 rečenica, dakle ne više. On je postao apsolutni hit u Rusiji, ima negde blizu 5-6 miliona knjiga objavljenih. Tako da, eto, dešava se i dan danas da, dobro, Rusija je zemlja knjige, zemlja pisaca, od uvek je bila i tamo nije čudo da se tako nešto dogodi. Ovde je čudo ako se dogodi da neki pisac, eto, proklija iz tog, iz svega toga čime nas zatrpavaju. Eto, meni se, ja se nadam da će se meni to dogoditi, dakle, nije nikakva lažna skromnost. Nadam se jer verujem da ko dovoljno dobro radi da će uspeti na kraju u onome što je započeo. Hoće li knjige biti prevođene na neke druge jezike? Pa za sada ne, za sada ne. To su ipak mali tiraži do 500 obe knjige i nema, mislim, nisam neko ko se toliko pročuo još uvijek. Ipak sam ja na samom početku, što je još lepše, naravno. Tad se najviše radi. Koliko se sećam, jednom ste rekli da ste počeli da pišete zahvaljujući akademiku Matiji Bećkoviću. Na promociji knjige u biblioteci grada Beograda o knjizi je govorio upravo Matija Bećković. Da, Matija, ja sam njemu govorio da je on sklon preterivanju. Međutim, on je rekao da ja njega podsjećam na njega pre 50 godina. I to stoji na koricama ove knjige, to nisam smeo da ispustim. Ako je tako, zaista onda se malo i plašim. Hvala mu u svakom slučaju, a ne, meni je velika čast iz razloga što moj pokojni otac iz Prijepolja, odnosno iz okoline Prijepolja, gde se otprilike govori tim dijalektom koji Matija koristi, mada je on taj dijalekat rovački izmislio, ali eto tih elemenata recimo 70% ima u govoru moje bake i tamo tih komšija i rodbine u selu, i sad moj brat i ja u osnovnoj školi smo stalno mislili da je to neko pisao iz našeg sela, sigurno to ne može, dakle Matiju sam čitao od osnovne škole. Ali sam čitao na onom nivou gde mi je to bilo smešno, baš iz tog razloga, što on govori tim nekim jezikom kao naša baba i mi smo bili ubeđeni da je to neko iz našeg sela ko se potpisuje kao nekakav Matija Bećković. I naravno, kako sam ja sazrevao, sve sam na bolji način, na pravi način shvatao to što on piše. E sad, neko koga vi, čije knjige čitate celog života, kada vas nagovori, pokaže vam da vi znate da pišete, i na kraju vas toliko pohvali, to je zaista najveći kompliment koji sam ja ikada dobio. I mislim da neću veći kompliment od toga dobiti, jer gledam od koga dolazi kompliment. Dakle, jeste najvažnija publika, ali ovo je nešto ipak što je čast i što nije toliko često. Sad, ja mogu da se nadam da je on u pravu, mogu i da mislim da nije, ali svakako ta njegova rečenica da on u meni vidi sebe od pre 50 godina je jedan veliki teret. To prvo treba opravdati, pa onda sve ostalo. Upravo kada ste poslali rukopis prve knjige Nekad, neko, negde, nekako ispostavilo se da je taj rukopis istovetan ili, da kažemo, sličan po formi i temama sa njegovom knjigom U međuvremenu koju posvetio Dušku Radoviću. Tako je, to je knjiga koju je on pisao 68. Da, ove godine 50 godina te knjige, to smo se dogovorili da moramo Mati nešto da priredimo tim povodom. On je nju potpisivao kao doktor Janez Paćuka. To je bio nekakav njegov pseudonim iz razloga što je on bio zabranjen u to vreme na nekoliko godina, ali on je vredno radio i za vreme te zabrane, pa posle kada to popustio, on je izbacivao knjige. I mislim da je to jedina knjiga proze, ne računajući njegove besede i onu jednu knjigu o Njegošu, Pustinjaku Cetinskom. I ja nisam iskreno znao za tu knjigu dok on meni nije rekao da knjiga Nekad, neko, negde liči na knjigu O međuvremenu. I kada mi je dao tu knjigu, video sam da je u stvari, evo, ko mi ne veruje može pogleda da zaista mnogo liči. Ne govorim sad po pričama, nisu iste teme, ni ništa, ali po izrazu. To je, eto, kažem, ja mislim jedina Matijina knjiga proze koju je on pisao. Dakle, on je tad imao 29 godina, čini mi se isto kao ja sad, ali ta knjiga je za mene bar dosta umnija, dosta veća i bolja od moje, što je nekako logično da mislim. Ali, eto, ima, ko nije znao, Matija ima knjige proze, pa sad, ali ću ja krenuti upravo tim putem, što sam rekao, poeziji ili ne, ostaje nam da vidimo. I posvetio je Dušku Radoviću i ocu Duška Radovića jednu od tih priča koju završava rečenicom "Volite malo i mašinovođe", pošto je Duškov otac bio mašinovođa, tako da je cela ta knjiga u principu bila posvećena Dušku, koji je otprilike Matiji bio ono što je Matija meni, koji ga je nagovarao da piše, koji mu pokazivao kako da piše, vodio ga na razne književne večeri, ubacivao ga u društva u kojima se on kreće, tako da mi je drago što sam ja bio izabran kao neko
sa kim će on to nastaviti da radi. Za koji vremenski period ste napisali ove dve knjige? Koliko? 3-4 godine? Prva knjiga je izašla za sajam 2014. godine. Nju sam napisao za 2 mjeseca, ali to je bilo baš aktivno pisanje, onako, po ceo dan. A druga knjiga je nastajala dosta duže. Ona je izašla u martu 2017. Znači, prilike 2 godine. Iz razloga što sam imao drugih posla, to sa kolumnama. Kolumne pišem jednom nedeljno. Pa onda treba, kad je neko toliko u nečemu kao ja u kolumnama i u čitanju nečeg drugog, gledam da mi ništa toga ne ponese. To je vrlo poznato da se događa piscima kada čitaju određenu knjigu nekih autora, da može da ih ponese njihov izraz i onda više uopšte ne liče na sebe. I onda ja nisam hteo to da radim u periodima kad sam bio... A kako se izboriti protiv toga? Pa može da se izbori tako, neki to urade tako što ne čitaju. Što je na kraju banalno, jer svaki talent koliko god da ga ima će ispariti kad tad. Sad, da li za jednu, da li za dve, da li za tri knjige, ako se ne radi na tom talentu. Naravno, ako on postoji. Ja sam se izborio tako što jedno vreme prestane da pišem kolumne. Ono što sam čitao, čitao sam, pa se prebacim na nešto što nije književnost. Naprimjer, čitam istorijske knjige i to mi doprinosi, tu dobijam ideje. Ili se raspitujem, odem u manastire i slično, pa se raspitujem o tome kako je nastao taj manastir, po čemu je dobio naziv ovaj izvor, po čemu je dobila naziv ona livada, jer je naš narod pun tih priča. I u stvari sve što mi pišemo je ta nekakva, to i Matija rekao, to što on piše, naravno bez njega to ne bi bilo tako dobro, ali to je sve pronađena poezija, kao što je sve što mi danas pišemo pronađena proza. Znači, to je sve rezultat nečega što smo mi čuli. E sad, samo je na nama da iskrivimo taj pogled, tu vizuru, kako mi gledamo na to, i to onda već postaje naše. To je Ana Ahmatova rekla vrlo duhovito, da sve pre mene je moje. Pa eto sad, ja ću iskoristiti priliku da kažem sve posle nje je moje. Tako da eto, nadam se da je dovoljno dobro objašnjenje, iz razloga što zaista vi kad čujete legendu o postanku jednog od naših manastira, bilo kog, evo zaputite se u bilo koji, to je zaista na nivou vrhunskog romana. Sad ako od toga ne može da izađe barem jedna kratka priča, onda vjerojatno ne bi trebalo da se bavimo ni pisanjem, ni sakupljanjem, ni ništa od toga. Logično da pitam, kada će treća knjiga? I o čemu? Još uvek ne znam, pošto se sad bavim isto kolumnama, gledam šta da radim sa te 3 pesme koje imam, pošto su one vrlo obimne. Jednu su mi tražili, sad neću spominjati imena, jer ne znam još uvek ko će to radi, kao monodramu za pozorište. Kako da u tebe ne verujem, Gospode se zove. Sad postoji mogućnost da ću ja to ponovo dati Petru da negde snimi, pošto je opet Petru to... Petru Božoviću. Da, pošto je to opet nešto što ja verujem da bi on najbolje uradio. E sad, da li će to biti monodrama, da li će raspisati, kao što mi pojedini glumci traže na 20-30 strana, meni iskreno to nije cilj, iz razloga što ja mislim, ako sam napisao pesmu sad, ovo zvuči ugrubo, ako sam napisao pesmu na 5 strana, nekako mislim da sam tu sve rekao. Ako je proširim, ona će ili oslabiti, ili već, ne znam, postaće, čini mi se, gora, ako se vrši ikakve korekcije. Jer ja znam da je kvalitet dobrih pisaca vraćanje rukopisu i ispravljanje grešaka. Sad, da li je to, može se pripiše mojoj mladosti ili nečemu drugom, ja kad nešto napišem, više se tome ne vraćam da ga ispravljam, iz razloga što verujem da ono što sam napisao u jednom momentu, to je ta slika tog momenta, iscepljenog negde iz nekog vremena, i utoliko je autentičnija, kako bih rekao, sirovija možda, i zanimljivija je nekako meni samom kada je čitam. Tako da, eto, tu ima malo te samoživosti, što ono što bi trebalo prilagoditi možda čitaocima, da oni više uživaju. Ja ne radim, jer mene podstiče da to čitam više, ako to ostane onako kako je originalno napisano, i nekako meni više budi emociju kada čitam na tim književnim večerima tako nešto. Ako nije frizirano do kraja urađeno, ali ako bih pisao roman ili nešto slično, to bi sigurno zahtevalo pojedine ispravke, to bih radio. Jednog dana je roman sigurno. Vidjet ćemo. Iskra su elektronske novine koje je Emir Kusturica osnovao pre 3-4 godine. Koliko pre 3 godine, 9. januara 2015. godine. Vi pišete kolumne? Da, stalni saradnik Iskre, pišem pojedine tekstove. Ponekad uređujem kulturu zajedno sa Zoranom Šapojnićem, koji je glavni urednik. Kako je došlo do tu saradnje? Pa do saradnje je došlo što sam ja video da Emir Kusturica napravio elektronske novine u okviru. Prvo su bile elektronske novine Andrićevog instituta, gde ja sad radim, a posle su prešle da budu elektronske novine Andrić grada. I pošto sam veliki poštovalac dela Emira Kusturice, video sam da postoje te novine i pitao sam da li možemo dobijemo vest o promociji ove prve knjige, ono što je Matija rekao, jer znam, Matija je isto blizak tim krugovima. Naravno, moglo, i onda su oni zainteresovali sami šta je to što ja pišem.
poslao sam nekoliko tekstova i oni su mi rekli ima mjesta ako želiš da pišeš u reagovanjima, ta jedna, jedna od tih rubrika. Tu sam počeo i sad pišem kolumne među iskrama, to je iskre su oni koji pišu kolumne, tako nazvana simbolično ta, taj odjeljak. I tu se sad nalazi Emir Kusturica piše kolumne, Ranko Pivljanin, Zoran Šaponjić, Radoje Andrić, Matija, Muharem Bazdulj, Pero Simić. To je nas sedam, neko mi fali, ali eto, da, ja sam osmi. To je nas osam, pišemo tu trenutno. I stvarno opet velika čast, kažem vam, opet imena koja se tu nalaze. I to je medij koji je zaista praćen. I koji je negde na nivou, recimo, Sputnika ili nečeg takvog, koji, dakle, nije... Nema banalnog sadržaja, što je možda i najvažnije, da bude, da ne bude zatrovan tim svakodnevnim stvarima. Više gledamo, pošto su to elektronske novine Andrić grada, da to bude na tragu Andrića. Dakle, i same kolumne, to nisu klasične kolumne. Moje kolumne su više ti nekakvi književni ili, kako reče Emir, poluknjiževni tekstovi o nečemu što je aktuelno. Dakle, gledamo da se izborimo, da nekoga uputimo na nešto, ako je to ikako moguće. Eto, nadam se da uspevamo, bar donekle, vidim to prenosi dosta veliki deo portala i štampanih novina i, ne znam, Politika, Sputnik, sad ću zaboraviti nekoga, Koreni, to je list Srba u rasijanju, i te određene organizacije, Jadovno, 41. Dakle, ako je nešto vezano za, naravno, njihovu tematiku. Tako da, mnogo smo mi radili sa tim kolumnama i dobro dođe, jer kod pisaca između knjiga, kada se, na primjer, život jedne knjige, to se zna, to je oko godinu dana od sajma do sajma, kada ona izađe i sad, šta pisac da radi između ako nema nekakvu emisiju ili nešto ko što obično neki imaju, kolumne su odličan način da se, eto, ostane tu negde pred očima tih ljudi koji bi to čitali. I naravno, pomaže, meni iskreno mnogo pomogla u afirmisanju. Dakle, ja sam i dalje polu afirmisan, ali ni to polu ne bi bilo bez iskre, to sam siguran. Najaktuelnija situacija na Kosovu. U jednoj od kolumni nedavno ste napisali da previše vremena provodimo u pričama o nezavisnoj državi Kosovo koja ne postoji. Ali vas brine nešto drugo kako ste napisali, a to je nezavisnost države Srbije. Pa što ste mislili tim? Pa mislio sam po tim da nama svako dođe da priča šta mi treba da radimo. To je ono što mene lično iritira. Sad ja znam da mi smo mala država. Dakle, ne govorim u smislu značaja. Mi smo veliki narod, veliki jezik, velika kultura, ali smo prostorno, dakle, i brojčano smo mali. I logično je da neke veće sile, pošto nam je pozicija takva kakva je na toj karti sveta, logično je da svi imaju nekakav interes kod nas. E sad, ja ne vidim sad zašto bismo se mi iza koga opredeljivali. Ako mene neko pita, to bi bila Rusija, naravno. Ali malo mi iritira čak kad ti strani ambasador ili drugi državnici, kao što je onaj mučeni Hojt Ji koji je dolazio zamenik pomoćnika državnog sekretara, dakle, niko i ništa u principu, koji dođe i priča nama kako mi treba da rešavamo svoje unutrašnje probleme. Ne vidim zašto bi unutrašnji problem Srbije bio ticao se Amerike ili čak i Rusije ili bilo koga drugog. Valjda smo dovoljno zreli, valjda smo dovoljno ljudi i dovoljno pametni da možemo rešimo neke svoje probleme. Ako ne možemo, pa zna se, mislim, tu su izbori i sve ostalo. I malo iritira to što pojedini političari zaboravljaju da su oni u stvari naši zaposleni. Dakle, ne zavisimo mi od njih, nego oni od nas. E sad, nije bitno koliko se tu pita neki političar, ja sam to prestao već odavno, taj opozicioni refleks imam, ali ga izbjegavam iz razloga što sada, kad već radim u Andrićevom institutu, mislim da je mnogo preče, to je naučna institucija, mnogo je preče naučiti ljude nečemu, pa će oni valjda sami dolaziti do nekih zaključaka, jer ovako truditi se da im se objasni na neki drugi način, to je sve jalovo na kraju krajeva. A Kosovo je, ja sam to negde čak više puta, mislim da sam imao 6 ili 7 tekstova o Kosovu u posljednje 3-4 meseca. Kosovo nije, oni kažu, ne znam, sveta srpska zemlja, to je tačno, ali ja mislim da je Kosovo u stvari odgovor na pitanje ko su Srbi i šta je Srbija. Iskreno, mislim da je to kolevka naše zemlje i naravno i Metohija koju sve manje spominju, koja je po mojom mišljenju možda čak i značajnija. Ali eto, ja se brinem za našu nezavisnost iz razloga što usvajamo svačije savete, samo sebe ne slušamo, eto, tako da to je sigurno znak da nismo nezavisni. A kakva je to vaša Srbija? Pa ta Srbija koju ja pripadam, koju volim da mislim da pripadam, to sam isto negde rekao da su moja vladajuća koalicija su Andrić, Njegoš i Crnjanski. Moja Srbija
je Srbija ona koju možemo da zateknemo u istorijskim knjigama. Moja Srbija je ona Srbija, na primjer, gde su glavni gradovi Žiča, Studenica, Mileševa, Hilandar, a ne Beograd, Kragujevac, Niš. Naravno, volim sve te gradove, sve ih poštujem, ali mi moramo donekle da se vratimo sebi. Jer sad vi imate situaciju kao, na primjer, u Bosni i Hercegovini prilikom aneksije, da vi imate državu koja je, kako da kažemo, sad ne znam, da ne iskoristim neki prejak izraz, državu u kojoj je sve nekako lepo na oko. To su radili Austrugari, oni su, na primjer, pravili velelepne fasade pojedinih škola, gimnazija koje se nisu koristile. Dakle, to je samo bilo lepo da kad neko dođe da mu se to pokaže. Onda kad zađete malo po ovim našim selima, vidite narod koji pre svega nezatrovan politikom, što je meni drago. Ja zaista s politikom slabo šta želim da imam, bavim se kao i svi njome jer je sve povezano s politikom. Dakle, čovjek koliko god beže od toga ne može da bude isključen. E sad je, kažem, ta Srbija koju ja pripadam, to je Srbija u kojoj je Gavrilo Princip heroja, a ne terorista. I to je Srbija u kojoj je kosovski mit podjednako važan kao i kosovska stvarnost sadašnja. Dakle, to je ona Srbija koju možemo sresti kod naših predaka i Srbija, odnosno ideje koje su gajili naši intelektualci kojih smo možda i najviše imali tad u periodu od 1890. do 1914. ili, ajde da kažemo, od 1903. do 1914. Dakle, govorimo o Nikolaju Velimiroviću, Slobodanu Jovanoviću, o Simiću, o Gavrilu Principu, o Žerajiću, o Gaćinoviću. Dakle, to su ogromna imena. Mi smo tad imali jedan sveopšti polet koji ne vidim zašto ne bismo mogli da imamo sad. Dakle, samo je dovoljno vratiti se sebi, vratiti se onome što jesmo, a ne biti neka loša kopija Amerikanci, jer sad možete misliti Amerikanac u Podrinju ili Kanađanin na Kamenoj Gori ili nešto slično. Smešno je, to je zaista na nivou apsurda i ja kažem, onaj ko se bavi satirom, ja imam to donekle provejava u mojim pričama, to je vrlo teško jer vi ono što ste nekada pisali kao parodiju, dakle parodijom isto, ono što parodirate, to se danas dešava. Dakle, tim piscima je vrlo teško, koji Domanović danas bi verovatno bio čovek besposlen što se tiče pisanja, jer ono što je onda napisao, to se sada događa. Isto ta Srbija o kojoj mi sad govorimo, na nju nas je upućivao kakvi bismo morali biti Archibald Rice, na primjer, njega često sad opet spominju, i svi se dive kako je to aktuelno i dan danas, a pisano je pre 100 i nešto godina. Mene to uopšte ne zadivljuje, mene to čak zabrinjava da se mi nismo pomerili od pre 100 godine, da su naši problemi ostali isti. Dakle, mi smo jedini narod, ako pogledate u istoriji, koji je toliko ratovao za toliko kratak vremenski period, a u skoro svim ratovima je pobedio, ali nije suštinski dobio ništa. Dakle, mi smo svaki novi ratom otvorili neko novo pitanje, nijedno nije rešeno i u principu mi možemo da kažemo da smo pobedili taj rat u onom vojnom, vojno-taktičkom kakvom već smislu, ali da li smo išta suštinski dobili od toga, ne verujem. Tako da ta Srbija bi morala, opet ponavljam, biti ona koja je bila u svoje najbolje doba. Mi ne možemo bez intelektualne elite koju danas nemamo. Nemamo je bar iskristalisanu. Ja znam ko bi bio intelektualna elita ako se ja pitam, ali ne možemo kad to nije uopšte prihvaćena stvar. Sad su intelektualna elita upravo ti pevači, fudbaleri. Opet nemam ni protiv koje profesije ništa, ali prosto imate staru Grčku gde su njihovi intelektualci bili sklanjani na posebna ostrva kada je Grčka u ratu. Dakle, to dovoljno govori o tome. Ako se pravi država, imamo nekoga ko će nam praviti državu. Ili ako treba nešto da se obnovi, imamo nekoga ko će to obnoviti. Mi imamo potencijal, imamo neverovatno pametne ljudi i zato kažem, glupo je baviti se politikom iz razloga što mene više interesuje taj deo naroda kad vi imate ove divne naše matematičare koji su otišli i ljudi su rekli da su to najpametnija deca na svetu. Dakle, mnogo je lepše baviti se njima nego političarima. Mislim, to jesu malobreni primjeri, ali imamo ih. Dakle, mi imamo koga da bude stup te države, samo da li ćemo ih prepoznati, da li ćemo ih dati priliku ili ćemo ih oterati preko granice, to ostaje na nama. Niste mi rekli ko je glavni grad te vaše Srbije? Pa zavisi, ja ima više manastira koje ja uvažavam, ako ih stavljam na prvo mesto, ali recimo da je Hilandar. Hilandar je glavni grad Srbije, to je za mene jasno. Malo pre ste pomenuli institut iz Andrićgrada. Kako je došlo do saradnje? Pa da se ranije došlo tako što sam ja pisao u Iskri već od samog njenog osnivanja. Dakle, kasnio sam mjesec dana za njenim osnivanjem. I sad tu je verovatno Emir Kusturica primetio nešto kod mene što je materijal za institut. A inače, po zvanju sam filolog, odnosno lingvista.
Tako da je njima trebalo otvoreno odjeljenje za srpski jezik. Njega vodi naš čuveni lingvista Miloš Kovačević, koji je radio na mnogobrojnim institutima i fakultetima. Sam Andrić institut je naučna ustanova, dakle nezavisno od Andrić grada. Imaju odjeljenje za istoriju, odjeljenje za srpski jezik, odjeljenje za književnost i verujem da je u planu odjeljenje za film i možda još nešto. Vrlo značajno reći da tu postoji u okviru instituta Galerija Lubarda, opet se vezujemo za Petra Lubardu, gde zaista izlažu najeminentnije imena naša današnja i nažalost ljudi koji su pokojni. I stvarno je prestiž gledajući program te galerije, veoma je značajno ako neko tu izloži svoje dela. Evo, imali ste Milana Tucovića skoro. Nekako je bilo, eto, povezali smo Lučan i Požegu, bio je Tucović, posle njega Vlade Dunjić. Tako da imamo jednog Požežanina i jednog Lučanca koji su, koliko čujem, u samom vrhu slikarstva, kako u Srbiji, tako možda i u Evropi. Dakle, vrlo ozbiljni umetnici. Pa onda imate te saradnike na odeljenjima, imate profesor doktora Miroslava Perišića, koji je direktor arhiva u Beogradu, on je šef odeljenja za istoriju. Dakle, vrsni istoričar. Pa onda imamo u okviru odeljenja za istoriju emisije Rad za civilizaciju. Evo sad je upravo jedna epizoda snimljena, bit će emitovana na RTRS-u, profesor Miloš Ković, naš veliki istoričar, možda je to, on spada u tu srednju generaciju, neki kažu čak i mlađu istoričara, koji je čovjek čije knjigu objavio Oxford, dakle to nije mala stvar u svakom slučaju, knjigu koja njima ideološki ne bi bila najpogodnija. Govorio je Muharem Bazdulj, docent Borivoje Milošević iz Banja Luke sa univerziteta i Emir Kusturica. Dakle, vi možete tu čuti svakakve podatke, naravno proverene, što je najvažnije. Tu imamo navođenje izvora u okviru tih emisija i onda imamo, institut je pokrenuo također istorijske sveske koje uređuje Perišić. To je, dakle, u okviru obeležavanja Prvog svjetskog rata. Svaki mjesec od 2014. do kraja 2018. ima po jedan broj. Može se naći na Iskru u elektronskoj formi. Veliki broj knjiga je štampao institut. Naravno, kako domaćih, tako i stranih autora, dodeljuje ovu čuvenu nagradu književnu za životno delo i za najbolju knjigu. Dosadašnji dobitnici prve godine su bili Matija Bećković za životno delo, Kecmanović za roman Osama ili Osama. Naredne godine Duško Kovačević za životno delo i Zahar Prilepin, veliki pisac, za roman Obitelj. Ove godine su nagradu dobili Yu Hua, dakle čovjek koji u Kini ima tiražu od 10 miliona, i Bora Đorđević za knjigu Pesam. Tako da je to vrlo, možda vrlo značajna i najveća književna nagrada kojih inače u Srbiji ima 370. To je neki novi podatak, dakle više nego dana u godini. Pa smo se onda jedno vreme šalili da dok god ne dobijem jednu od tih nagrada, ja sam te neke manje već dobijao, da mogu da se smatram ozbiljnim piscem, jer tu važe ta načela tih klanova i slično. Sad, ja nisam bio toliko to upućen, ali sad kad sam na toj književnoj sceni malo prisutniji, vidim da ima i to, kao i u svakom poslu, što je normalno, ali kažem, i tu čak imamo one koji su podobni za nagrade ili nisu. Tako da, i to je žalosno za našu kulturu, isto tako. Onda imamo na odeljenju za književnost, kao saradnika imamo Aleksandru Vraneš, koja je bila dekan Filološkog fakulteta u Beogradu, Jovana Delića, on je isto tako veliki kritičar i profesor. Dakle, vrlo važna imena iz Republike Srpske i Srbije su se sabrala na jednom mjestu i opet meni isto drago da sam deo svega toga u te neke prosvetiteljske, da kažemo, svrhe. To je ono što sam rekao, da je mnogo bitnije učiti narod nečemu nego baviti se politikom, jer taj narod će sutra sam znati to da radi ako ima alat prosto da se time bavi. Onda ja moram stvarno da budem zahvalan Emiru Kusturici, ne iz tog razloga samo što pišem na Iskri i što sam zaposlen u Andrićevom institutu, nego iz razloga što smo naučili mnogo stvari sa njim. Naprimjer, prošle godine smo išli u mesto gde je ubijeno oko 6.500 Srba u Starom Brodu. To je vrlo bitno jer ovde nam je to vazdušnom linijom prilično blizu. To je selo Miloševići i Stari Brod, mesto gde je taj zbeg kada je Franceti sa Crnom legijom iz Sarajeva pokušao raseliti naše ljude dole iz okoline Sarajeva. 10.000 ljudi je došlo već uprije u Višegradu i tu su Italijani bili zaduženi za taj prelazak. Oni su pustili samo one koji su imali da daju ili neki dukat ili stoku ili kola ili već nešto. A drugima je bio zabranjen prelaz u Srbiju, dakle to je tad bila granica.
Drina celog života. I oni nisu znali gde bi sad, nazad ih čekaju opet ova Crna legija i lokalni muslimani. I onda su se oni povlačili uz Drinu. Dakle, išli su nizvodno. Stigli su od tog sela Miloševići gde je ubijeno oko 4000 i dole posle gde je ubijeno 2000 i nešto, znači od 10.000. Druge su prevezli čamcima sa druge obale Nemci. Možete misliti kada oni nisu mogli da gledaju taj toliki pokolj. I sad meni je dragoceno to što znam za to mesto, jer zaista vi kad dođete dole, to je među samim onim velikim Liticama, ne znamo ni kako je taj narod uopšte tu uspeo da priđe. Dakle, to su te neke stvari koje kanjon Belogrzava, dakle, to su sve te neke stvari koje vi dole učite, hteli, ne hteli, jer ste tu. Dakle, ja volim te, kako smo se jednom našalili ustanove, gde vi dođete i opismenjete se i obrazujete i protiv svoje volje, što ne biste hteli vi kad ste u takvom društvu, zaista sve vidite i čujete, kao na primjer i Mećavnik, koji je za Srbiju, ja mislim da je sramota što nije više istaknut kao mesto gde, jedno brdo gde, što reče Kusturica, nije bilo ničega od jednog plasta sena. E sad, tu dolaze svakakva imena svetske umetnosti. Dakle, niko ko iole nešto vredi u svetu nije prošao, a da ne bude gost Mećavnika. Sad, ali u okviru Kustendorf film festivala ili Bolšoj festivala ili pozorišnog festivala jesenje koji se održava. Dakle, mnogo je bitno, mi ne ističemo sad. Ja verujem da i narod tako misli da Emiru Kusturici lično nije potrebna nikakva promocija. On je čovek nešto što mi imamo najbolje u svetu. Dakle, neko ko nas predstavlja uz Đokovića na najbolji mogući način. Ali verujem da bismo mi, kao neko ko živi u ovom kraju, morali biti u obavezi da nekoga ko ovde dođe odvedemo, da mu pokažemo. Ne samo ta dva grada, nego uopšte tu okolinu. Evo, vi znate verovatno i sami, kogo dođe u Požegu, na primer, ne zna ništa, recimo, o našem velikom knezu ili ne zna ništa. Imamo tog pobednika što se tiče Sabora Trubača i to nije mala stvar za jedno selo. Dakle, možete misliti kad u jednom selu neko dostigne bilo šta. Ja znam, kad sam bio mali sad, imali smo čoveka u selu koji je bio star, ali on je bio kao pisar u opštini. To je bila ogromna stvar. E sad, da vi u svom selu viđate najveće imena svjetske umetnosti, znate, to je nešto što niko ne bi mogao da sanja ni u svojim najluđim snovima. A mi to imamo ovde i to je sve na sat i po vremena vožnje i opet mi nekako se ustručavamo kad neko dođe da nekog odvedemo, da pokažemo. Dakle, ne samo taj deo, nego i ovaj ovde naš kraj. Nas stalno ubeđuju kako treba da se ugledamo na zapad, pa onda ovde deca gledaju kako da odu u Beograd, u stari ne shvataju da je sve to blizu, do Beograda otići, vratiti se, živeti u Požegi, ne vidim da je nekakav problem i ne vidim da je problem život u malom mestu inače. Ja im mogu da pređem, na primjer, u Beograd ili u neki veći grad, ne osjećam potrebu iz razloga što danas, baš se tiče pisanja, vi to sve možete dobavljati na daljinu. A drugo, mnogo je veća inspiracija u pitanju ako vi odete negde na neku od ovih naših obližnjih planina ili Zlatar ili Golija ili Tara ili Zlatibor. Sve nam je to tu i nekako ne vidim, vidim nadu u tom autoputu ako se bude gradio da će možda ljudi malo više da se zadržavaju ovde. Dakle, osim onih koji rade u Beogradu, jer je vrlo bitno. Mi smo od prošle godine podatak da do kraja oktobra 2017. ovu zemlju je napustilo, nažalost, na onaj gori način, da smo u minusu što se tiče populacije za 38.000. A ne računajući ljude koji su otišli preko granice da studiraju, da rade i tome slično. Dakle, mora se nešto uraditi. Ne smemo ostati zemlja nekoliko ljudi, prosto. Ne govorim sad u tom političkom smislu, nego bukvalno nas za 50 godina pitanje je koliko će biti ovim tempom kako smo krenuli sad, a da se žalimo da nemamo nekakve uslove u smislu zemlje, nečega. Svako od nas ima nekakvu zemlju, neki plac negde, prosto. Ne bi bilo logično da nema. Svi smo mi potekli sa sela, to je valjda jasno. I treba se malo vratiti, to je ono što smo pričali malo pre o Srbiji, treba se vratiti malo sebi i treba gledati šta može čovjek u svom mestu da uradi. Eto, opet kažem, tamo okraj gore je bilo mesto gde se molite Bogu da vam ne pukne guma do 2005. kad je počelo to da se gradi, a danas je to svetski vrlo značajno mesto i jedan od Kustendorf, jedan od 25 najboljih filmskih festivala u svetu zvanično proglašen, tako da postoji, znači, način samo ako postoji volja. Plašim se da nama ovo drugo nedostaje. Očigledno da kod vas ima zaista na pretek volje i da ćemo tek o vama čuti u narednom periodu. Hvala vam što ste bili gost emisije Pod pravim uglom, regionalne televizije Telemark. Hvala vam.
Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije Pod pravim uglom bio je mladi lučanski pisac Milan Ružić. Na samom kraju emisije predlažem da čujemo šta je na promociji knjige Naše su samo reči u biblioteci grada Beograda o knjizi govorio akademik Matija Bećković. Mi se vidimo ponovo za 7 dana, do tada svako dobro. On piše tako kako piše, baš je to pročitao, gde u sred tih tekstova ima i pravih bravura. On je čitao odmah taj tekst koji se završava, ali kad hteti bih hteo, kad mogao bih moći, kad me ne bi mrzelo da me ne mrzi, kad bih bar planirao da planiram, iskočio da skočim, obećao da ću obećati, ne slagao da ću slagati, znao da ću znati, opet ne bih rekao ono što bih trebao reći, ako bih i znao šta je to što nije glupo kazati kad svi već pametni ćute. Pa da ja stanem tu.